άμυνα. Τρίκη, θα πετύχει τον Αλάρι να πάρει και το πάνω αυτό. Τρίκη. Ήρει υπόχωση ο Πόστα σε κούντι. Υπόχωση. Ja često kažem, kao da sam prizvala nesreću. Izvoni telefon i ja se javim. Moja sestra me zove i kaže, Radu, li si čula, kaže, na televiziji da je Harisa neko upucao. Da mi kaže taj, nek me nazove, neka me sretne. Da mi kaže samo zašto. Ja samo pomislim koliko bi on godina imao sada. Bio bi čovjek. Ja sam Radmila Brkić, majka Harisa Brkića, velikog košarkaškog asa. Kad se rodio, imao je 52 cm i 3,6 kg. Niko nije mogao da pomisli da će on sa toliko malo svega biti toliko visoki. Ali je bio dobar i kao beba je bio dobar, slušao. Nije plako, nije probleme pravio. Ja se sećam, moj svekar je jedno rekao, Bože, znaj kako živi, vidi li to dete živo. Uopšte ne plače. Ja uđi unutra, uleti. On miran, ja za nosić, on se muva, o, dobro je živi, rekao. Bio je kao mali duhovit, onako, voleo da se igra, tad je bilo i puno dvorište, dece, pa su tu u krugu zgrade igrali se lopte, družili se, prljali se, ali baš je bio druživi. Već kad imao 9 godina, 8-9, voleo je košarku, gledao, navio za Partizan, nije mogao niko da ga potkupi da on navija za nekog drugog. I onda smo ga odveli u košarkaški klub Osnu da se upiše, su upisivali početkom septembra, međutim tada nije moglo da se upiše pre 11. godine. I tako da smo došli kući, bio razočaran. E onda, već kad je sledeće godine, kad je otišao, odmah je primljen, naravno ima već i te godine kojima je mogao da se upiše i kako je počeo tada, do kraja je sve to išlo. Košarka, košarka i samo košarka. Bio je dobar džak do srednje škole, tu je već sad malo, onda je malo počeo da vrda, malo ovo ono, ali nije bio loš džak, bio solidan džak, ali na prvom mestu mu je bila košarka. Učio je, zato što eto, da ne bi bio kažnjen, ako neka ocena slaba, nešto, odma kazna je košarka, trening nema, e onda borba. Da se popravi tako. Dobar, dobar je bio u svemu. Mislim, ono nije bio problem. Nisam ja nikad pomislila da bi on mogao da bude tako ozbiljan i da dođe do otle, do ti, ma kakvi. Trenirao je. Kasnije, već kad je imao već jedno 13-14 godina, onda su već počeli ti turniri tog uzrasta dece. I znam da je kao, ja sad ne znam koliko ima, možda 14 godina, 13-14 godina, bilo neko evropsko prvenstvo u Nemačkoj i išla je Bosna i on je bio u toj prvoj petorci. I bili su tri dana
naravno nismo se ta čuli, tad nije bilo to kao sada. I on dolazi, nosi neku putnu torbu veliku. Šta ti je to? Kaže, ja dobio na poklon. Kakav poklon? Najbolji sam bio. A dobio sam i bicikl, neki tada je to bio petobrzinac ili ne znam više koji. Tad je bio najbolji igrač. Čak i u novinama je bio taj članak, ti mladi Bosne osvojili ovo, najbolji igrač Brkić Haris. Ja vidim, on pljunu čoveka. Mi ovde se pogleda, smo ja i suprug, šta bi? Kad je počeo rat, znala sam da mu je dobro, ali sam čula da je prešao iza Beograd i da su ga tu doveli. Ali je njemu bilo teško, jer on nije imao nikakvih informacija o nama. Nije imao on puno devojaka, on imao jednu kako je s njom. Kad je došao u Beograd, s njom je se upoznao i s njom je bio do kraja, dok je bio. Kad je počeo rat, ja mislim da je on sa toliko godina koliko je imao, brzo sazreo. To ga je mnogo ozbiljilo i sazreo je možda i pre vremena. On je izašao ranije, ja i suprug smo ostali još par meseci i bilo mu je teško. Tako da kad smo ga videli posle tog vremena, već ga nisam gledala kao dete, već kao ozbiljnog mladića čoveka, ali rano je sazreo. Okolnosti su bila takve. Kako sam se ja bez njega osjećala, i ja i suprug, pa to je... Znate kako kad ne znate ništa, nemate nikakvog kontakta, ne možete, a on, ja znam da je njemu dobro, sigurno je bio prvo kod mojih. Znala sam da mu je dobro, ali sam čula da je prešao iza Beograd i da su ga tu doveli. Ali je njemu bilo teško, jer on nije imao nikakvih informacija o nama. Sećam se jednom da mi je moj tata rekao da je došao kući i da je rekao, Bože, ja, kaže, ovde sedim, ani ne znam da li su mi mama i tata živi. Nije imao on puno devojaka, on imao jednu kako je s njom. Kad je došao u Beograd, s njom je se upoznao i s njom je bio do kraja, dok je bio. Ja sam bila, sto puta je znao moj suprug da kaže, pusti dete više, ne, ja samo jer ga nema, ja odmah. Šta je, gde je? Možda sam i previše strepela. Možda ni to nije dobro bilo. Ja sam znala u 12, nema, posle utakmice, obično su znali negde da sednu, ne tako dugo, ali kad im su neku utakmicu imali značajnu, pa dobili, pa šta ja znam, odu da provi. Ja zovem, a njegovi kažu, evo ti Radmile, zovete. Tako, mnogo sam strepila, možda nisam trebala, možda sam. Ja često kažem, kao da sam prizvala. Nesreću. Ali eto tako. Oni kad su počeli da treniraju, imali su jako dobrog trenera koji im je bio kao roditelj. I mi smo imali roditeljske sastanke. Jednostavno zove trener da kaže ovakav, onakvi su, ovakvi su, da sluše. Šta ja znam, tako da sam i tad znala i decu i roditelji i sve. A kasnije znala sam ove sve koji su bili u klubu. Često su i dolazili. Bile kuća pune uvek. Uvijek je bilo neko. Nikad se on nije žalio. On jednostavno dođe kući kao da nije bio na utakmici ili nekoj važnoj ili šta. Jedino
jedan put, kad su izgubili od FNP-a, eto toga se sećam čak i koliko godina je prošlo, on je bio kriv, kažu, nešto je promašio i on je tu noć toliko bio nervozan, toliko je bio nezadovoljan, ne znam šta je bio, uglavnom je on otišao pravo sa utakmice kod moje sestre u Požarevac. Nije ni kući došao, samo je rekao mom suprugu da je, on ga je pitao šta bi to ovo ono, ma kaže pusti me. Što se tiče njegove nervoze, eto koliko je bio nervozan i to se ne može nazvati nervozom, to je bilo nešto onako, neka epizoda koju ja pamtit ću dok sam živa. Gledali smo na televiziji ovdje utakmicu i on trči, ide tamo, vamo, ovo, vamo, tamo i odjednom igrali su, ja mislim da je Cibonu on tad vodio, Aca Petrović, i ja vidim on pljunu čoveka. Mi ovdje se pogleda smo, ja i suprug, šta bi? I on dolazi ovdje, naveče, ja rekao, pobogu, dete, šta bi ono, da li si ti normalno, da li te nije sramota, već ono, kako to, šta? Ma kaže, pusti, šta je bilo, zbog čega? Ma kaže, pusti budalu. To je sve bilo što je on rekao. Tako da nikad nisam saznala dok je on bio, tek kasnije sam saznala da li ga je on provocirao, da li mu je šta, ne znam da li mu je opsovao, ne mogu to da kažem, mislim, ogrešila bi se, ali mislim da ga je, da tako su mi kazali, da ga je provocirao celo vreme kako je protrčavao. E sad dobro da nije nešto gore uradio. Koja je to greška njegova bila, šta je on toliko skrivio da on puca u njega? Ali samo znam da mi je jednom rekao, ako ti misliš više da će tebi biti lakše, evo ti pa skoči s tog četvrtog sprata. Kako živim, da ne poželite niko, mislim. Od njegovog povratka do te nesreće koja se dogodila. Kratak je to bio, ali je bio nervozan. To znam da je bio. I baš su igrali neku utakmicu. Bio neraspoložen, više nego nervozan. Kad su igrali tu utakmicu u Novom Sadu, ja mislim da su igrali, tu je bio na terenu grozan. To mu je valjda najgora utakmica bila. I kad je došao, šta bi, rekao Harise, ono, ja i suprug s njim tu, kako, šta, samo odmahnuo ruku. On je spavao oko 5 sati, sišao dozgo i otišao, ništa, sve je normalno. I otišli su on i Mića na trening i počeo je trening, ali kaže mi Mića da nešto se nije osjećao da li dobro, šta li nešto. Počeo je da trenira i da je ujutru su putovali i trebao je da da odradi trening, naravno. Međutim, on se nešto nije osjećao dobro i kaže Miće, hajde da ga malo Vlado fizio malo izmasira, šta izmasirao i on je krenuo. Eto, to je sve što ja znam. Ja znam, ja i suprug smo sedeli tu naveče i oko 10, pola 11 zove me sestra. A moj suprug je gledao neku utakmicu isto, prenosili su. I zvoni telefon i ja se javim. I moja sestra me zove i kaže, Radolj, si čula, kaže, na televiziji da je Harisa neko upucao. Ma daj, rekao, šta si ti čula, pusti budalaštine. Te što bi Harisa neko, šta si ti slušala i to, ma ja, bez veze. A tad su se dešavala ta neke nezgode po Beogradu, sve. I ma to ti rekao, nisi dobro čula. Jesam, kaže, evo sad su prekinuli ne znam koji program, kaže, i da se to desilo, prebaci na Studio B. I ja samo,
Kako sam prebacila, samo znam da sam tu moj suprug prebacio, on se oduzeo čovjek. Ja sam samo znam da sam klonula tu, da sam samo sela na parket. Ja ne mogu to da vam opišem, taj moment. Da ne mogu da verujem, da... Ne mogu da ga povežem ni sa čim, ne mogu ni sa kakvim njegovim životom, ne znam, ne mogu da ga povežem da bi on mogao da bude povređen, a ne ubijen. I onda ja zovi jednog, zovi drugog, trećeg, zvala sam tu to veče. Niko telefon nije uključivo, niko nije se javio na telefon. Prvo sam zvala njegovu devojku, ona zna šta. Pa zvala sve ove drugove, niko čije sam telefone imala, niko nije teo da se javi. I onda na kraju su mi rekli da će doći po nas, da odemo ispred urgentnog centra. Suprug nije mogao da ide, ja sam otišla. I kad sam otišla tamo, tamo je bilo ko na mitingu ljudi, a ja posljednja stiša. Ne znam koga da gledam, koga da pitam, okreću glavu. I onda mi kažu da je živ, da je ovo, da je ono. I to, tako. Tu bi stala. Bila je agonija. Bila je agonija. Ja nisam, ne znam, nisam svesna sada kako sam hodala iz bolnice, iz urgentnog do tamo. Ne znam ko mi je prilazio. Jako. Jer on više nije bio svestan do kraja. Nije dolazio se. Kad se to sve desilo, diglo se sve. Da se otkrije da prvi pola godine možda smo bili u kontaktu sa policijom. Niko ništa, dolazili su i ovde, pitali pitanja, postavljali da li ovo, da li ono. Da li mi znamo, da li je nešto, ne znamo. Evo sa što priča vama, to smo i njima pričali. Jedino što su nama rekli da nemaju motiva. To je bilo sve što smo mi saznali od njih. To je bilo jedno pola godine, možda ne vjerujem da je godina bila i od tad više nikad ništa. Niko više se ni obratio nije. A da vam kažem, ja da idem, da pitam da šta rade, dokle su stigli, malo mi je to i neumesno jer treba svako svoj posao da radi. Bilo bi normalno da ja idem tamo. Kazala da bi ja volela da mi kaže taj, nek me nazove, neka me sretne, da mi kaže samo zašto. Meni njegova kazna uopšte ništa nije bitna. Ja nemam njega. Da li će on obijati, da li će on biti osuđen. Meni to više ništa ne znači. Samo da mi je rekao, samo da mi kaže zašto je to uradio. Šta mu je, koja je to greška njegova bila, šta je on toliko skrivio da on puca u njega. Samo zašto, ništa drugo. Ne mora, ja nikome neću da kažem, neću ni u policiju, neću. Samo, ba da me nazvo.
Ja samo pomislim koliko bi on godina imao sada. Bio bi čovjek. Da li bi bio trener, šta bi bio, to nikad u tom pravcu ne razmišljam. O tome ne razmišljam, nego samo o tome koliko bi on sad imao godina. Pa i drugi imaju porodice i unučiće. Ali izbegavam da o tome puno i mislim. Znate. Ja samo se sjećam toga da sam ja svako jutro, ali svako bukvalno jutro ustajala, popijem kafu i idem na groblje. Ali kiša, sneg, svako jutro, godina sigurno možda, uopće da nisam znala da li sam, da li, kako funkcionišem sem tog puta od kuće do groblja. Kad je druga godina, ja sam bila jako, ja i suprug, ne mogu ja sad da vičem samo ja i suprug, isto dizo me, ja ne znam da li sam njega u to vreme. Ali samo znam da mi je jednom rekao, ako ti misliš više da će tebi biti lakše, evo ti pa skoči s tog četvrtog sprata. Ako ti misliš da ćeš nešto moći time da postigneš, ti, da dođeš sebi. Ne mogu ja da kažem da je meni bolje, ne. Ne može biti bolje nikad dok sam živa, ali sam počela drugačije da razmišljam o našem životu. Mom i suprugovo. Nekako sam nešto prelomila u sebi. Nešto, ne znam šta, ali nisam voljela da me ljudi vide na ulici, da sam, da me sažaljevaju. Ne volim uopšte da me sažaljevaju, niti da mi iko sažaljeva i da kažu vidi jadna ovo, ne. Da kažu vidi kakva je jadna Harisova mama, vidi ovaka, ne. Ja sam ponosna mama. To me je nekako najviše možda podiglo. Da ja ne brukam svoje dete. Kako živim, da ne poželite niko, mislim. Sama, prvo mi je Haris otišao, što je najveća tuga. Prošle godine mi je i suprug preminuo. Imao je operaciju tešku i šećeraš i sve su to posljedice svega što se izdešavalo. I sad se zove da živim. Tri godine dana sam prvi put počela da gledam i znam da pustim tako kad sam sama. Kad mi je teško i uživam. Uživam u njemu. Eto, gledam. Gromada od dečka. Najljepši dani naših života. Eto, to je sve. Najsretniji.